Kao što su najavili Milica, Ljuić je moja gošća, načalnica inspekcije rada. Juče smo se videli, juče smo propratili početak još jedne akcije inspekcije rada tokom državnih praznika. Budući da su i 15. i 16. februara ovaj kontroli se li radili, budući da su konstantne provere i kontrole na terenu u ovoj godini pokazale neke da ne kažemo dramatične, ali vrlo zabrinjavajuće podatke. Od hiljadu radnika na crno, koje su otkrili, do čak uh, poslovanja i rada nekih uh, subjekata, nekih delatnosti bez dozvole. Najprej dobro jutro, gospodine. Dobro jutro. E, uh, kako kako su jučerašnji dan i dani praznika završili? Juče smo uh, krenuli u kontrolu, uh, vi ste ostali tokom čitavog dana. Šta pokazuju rezultati za ovaj vikend? To da je bilo mnogo turista, to smo videli <laughs> i uverili se da su bili puni ugostiteljski objekti. Jeste, znate kako, mi smo juče ove, uradili preko 60 nadzora, o, baš smo bili ovako... 60 kontrola. 60 kontrola, preko 60, 62 tačno. Ove, kontrolisali smo različite delatnosti, kontrolisali smo i ugostiteljstvo, i trgovinu, i gradilišta, i proizvodnju, pet proizvodnji smo ove, kontrolisali. Ove, zatim kontrolisali smo prevoznike neke. Znači, svuda gde prema našim saznanjima ove, smo uočili ranije nepravilnosti, odnosno, ove, pošto ovo bili vanredni inspekcijski nadzori, gde smo smatrali da bi eventualno moglo doći do nepravilnosti. A, da skrenem pažnju, ovi vanredni inspekcijski nadzori su bili delom i preventivni. Znači, ja sam vidio juče, bez najave ste dolazili. Bez najave, vanredni, jesam. Bez najave bez smo došli u plešar i ovaj... Uh, i imali priliku da se uverimo da je da tamo i ovo oh, perfekte kuhinje, ono, sve bilo u redu. Yes. Da li je tako bilo i nadalje? Nije da ste bez nadalje, bilo. bez najave dolazili? Ne, ne, svuda smo dolazili bez najave. Znači, kao što sam rekla, to su vanredni uh, inspekcijski nadzori bili. Uh -huh. Znači, nije bilo najavljivanje i, kako, kao što sam već napomenula, to su bili integrisani inspekcijski nadzori gde smo proveravali i radnopravni status zaposlenih uh, i bezbednosti i zdravlje na, na radu. A da pojasnim, znači kontrolisali smo, obzirom da je bio državni praznik, i ugovore o radu O, što se tiče radnopravnog statusa, da li je postojala odluka o radu na državni praznik, da li je postojala neka odluka kod poslovdavca o rasporedu radnog vremena. Što se tiče bezbednosti i zdravlja na radu, kontrolistali smo ovaj akt o proceni rizika, koje je lice za bezbednost, da li su radnici osposobljeni za bezbedan i zdrav rad, da li postoji stručni nalaz za električnu energiju, koji je jako bitan za taj prostor ovaj, u kom uh, poslodavac uh, obavlja uh, tu delatnost. Znači, to je bila jedna vrsta ovaj, nadzora gde su kroz isti nadzor pokrivena sva najbitnija, ajde tako da kažem, pitanja koje se tiču ovaj, statusa radnika znači od ovaj, ugovora, zarade, pa do bezbednosti i, i zdravlja na radu. Normalno da bi uradili što veći broj nadzora i pokrili što, što veću teritoriju, ovaj, mi smo te nadzore skratili u smislu da naši redovni nadzori su mnogo duži, međutim sad u cilju ovaj, obilaska što većeg broja poslodavaca, oni su ipak malo kraće trajali. Vidimo da ste se tehnički pojačali. Imate jedan što bi se rekla, računar, tablet, u, yes, da. u kojem je čitava baza podataka. Yes, da. Šta ste zatekli u tom i tom ugostiteljskom, trgovinskom privrednom objektu, koliki broj radnika, čak po imence radnike, yes. uh, imate stalnu komunikaciju sa APR-om, da li je ta radnja registrovana, preposlednja vam puno znači ubrzava taj proces da uradite Mnogu... što veći broj kontrola. Baš tako, upravo ste, apsolutno mnogo ubrzava plažar, kad vas pričamo o jučerašnje kontroli gde ste nas ovaj, vi pratili gde ste mm -hmm. snimali, je jedan od poslodavaca gde smo i ranije radili ovaj, kontrolu, pa smo sada ponovo uradili, znači posle godinu dana smo se ovaj, vratili tamo, tako da smo mi u bazi, našoj bazi koju smo napravili, Ta, takozvana lična karta poslodavca, već imali sve o, o tom poslodavcu. To se odnosi na neke druge poslodavce. Međutim, moram da skrenem pažnju da je zakon o inspekcijskom nadzoru je pro, počeo da se primenjuje aprila prošle godine odnosno, osnovno da, da baš kad se nekla počeo da se primenjuju tada smo mi krenuli sa tim posebnim evidencijama mm -hmm. ovaj da ih vodimo i da pravimo tu tu ličnu kartu nemamo za sve poslodavce uh, još uvek jer to se radi uglavnom prema kontrolnim uh, listama koje poslodavci najstrašnije izbegavaju uh, neskvatajući koliko im one pomažu uh, ovaj u radu i koliko im pomažu prilikom kontrole uh, svake od inspekcije normalno inspekcije uh, rada, jer tu su sadržena a, sva pitanja, a, sve ono što mi tražimo od poslodavca i na a, adekvatan način daje se ove, a, pojašnjenje. Poslodavci to uporno izbjegavaju, što je nepotrebno. Zaista sve a, kontrolne liste a, ovi, svih inspekcija se nalaze na njihovim sajtovima, a, ovi, tako da samo treba da, da ih skinu, da pogledaju, da im bude jasno šta je to što mi tražimo. Od 62 objekta, koliko ste juče obišli, da li ste u nekom zatrebu radnike u faktičkom stanju, kako vi to kažete, ne, odnosno radnike da na crno. Faktičkom radu, da. Kako da ne, 20, 21. 21 radnik. Kakvo je opravdanje bilo poslodavaca? Što vam kaže, rođak, prijatelj, došao mi pomogne, probni rad, šta kažu najčešće? Pa najčešće probni rad. Probni najčešće rad. je probni ovaj, rad, ovaj, što je u redu. Mislim, probni rad mora da, da postoji, ali Tako ne je. na ovakav način. Ne, da na bude kakav način bi trebalo? Pokriven isključivo ugovorom o, ovaj, o radu, gde može definisan biti probni rad i u trajanju do šest meseci. A najveći problem imamo sa ugostiteljima. Znači, logično je da oni žele da imaju probni rad na par dana, do sedam dana, međutim, nikad ga ne definišu, odnosno, vrlo redko ga definišu. Znači, pojašnjavam. Ugovor o radu, u okviru ugovora o radu Definisan probni rad, koliko će Koliko će trajati I probni rad se ovaj, plaća Normalno, stadi zarada U skladu sa ugovorom o radu Odnosno drugim nekim normativnim aktima Poslodavca Dakle, neukol, koliko je to zahtevno za jednog poslodavca Ono što kaže, imam njih troje, četvoro Koji bi da nešto rade Sa svakim pojedinačom bi trebalo da sklopi Taj ugovor o radu, koliko je to zahtevno Papirološki teško Ma Nije kako nije. je teško, mislim, vi kad sklapate ugovor zretno. o radu radu, to je samo jedna stavka da definišete probni rad. Na taj način i sam sebi poslodavac olakšava u smislu da ako taj zaposleni nije zadovoljen na, na probnom radu, eto ga razlog za otkaz ugovora o radu. Mhm, uh -huh. Je dobro. Vrlo jednostavno. Načalnice, gotovo je nevjerovatan podatak da ste u prva tri meseca zatekli čak 23 radnika, odnosno 23 privredna subjekta koji nisu imali dozvolu za rad. 26. Koji, 26, koji nisu bili registrovani u APR-u. Pa dalje je moguće ono. Radimo, na, To je rad na divlji, je li tako? Da, to je u suštini borba protiv sive ekonomije. Znači, naša država je proglasila ovu godinu borbu protiv faktičkog rada i ove sive ekonomije. Tu spadaju baš ti neregistrovani ovi subjekti. Znači, subjekti koji rade delatnost najčešće zapošljavaju po znacima navoda neke ljude, ali nisu registrovali tu svoju delatnost. Mi smo u prvom kvartalu zatekli 26 takvih ovaj, radnji, uglavnom su to preduzetničke ovaj, radnje, i eh, lokacijski najviših je bilo ovaj, na Durlanu i Pantaleju, nećete... Ovaj, A ko su to, to delatnosti? Trgovina i lične usluge. Dakle, one male piljere. piljare. Piljare, tako? zatim ovi frizeri, kozmetičari. A, pazite, hmm. nije sporno. Treba ljudi da, da rade, ali moraju da registruju svoju delatnost, pogotovo ako zapošljavaju ljude. Mislim, i, i da ih ne zapošljavaju, moraju da, imaju registrovano čime se bave. Najčešći primjer kod ličnih usluga jeste da su oni ovaj, u nekom tom prostoru obavljali delatnost, odjavili ovaj obavljanje delatnosti, ali nastavili da rade u istom prostoru čak sa istim ljudima. To je najčešći ovaj primer ili privremeni prekid obavljanja delatnosti, a nastave da da rade. Tako da sa njima ovaj na poseban način radimo zaista i preventivno ih ovaj Prvo ide zabrana rada, onda ih preventivno upoznamo sa svim posledicama i svim što može da dođe ako nastave da, da se rade. Većina njih se zaista registruju u, u, u jako kratkom roku, normalno prijavi radnike, slopi ugovore i onda su oni ušli legalne tokove. To znači ako pravimo kolače za velike praznike, no, posne no, slatke, mrsne za ovo, u maloj radionici kućni treba se registrujemo. Ako popravljamo kućne aparate, mašine, frižidere, pa delimo vizit kartice. Mi smo Absolut. u delatnosti, treba u se registrujati. Delatnosti registruje. ste, da. Ako neki nameštaj pravimo, ponovo moramo se registrujemo. Morate da se, da znači... se registruje u smislu ovaj, i bezbednosti, a ovaj, i radnopravnog statusa i samog tog poslodavca i zaposlenih. Zaista je neophodno da se, da se registruje. Osim toga, kazne su zaista velike. Uh, za, znači, mi uh, za sada prvo što uradimo, to je zabrano obavljanja uh, delatnosti. Ako poslodavac ne ispoštuje uh, ove ovaj, uh, mere koje, koje mi preduzimamo, uh -huh. uh, znači, ti prekrašajna prijeva i kazne su zaista velike. Hmm. 4.5.07.03. Ukoliko imate neko pitanje za našu inspektorku rada, načelnicu, samo izvolite, tu smo još jedno 7-8 minuta. Hiljadu radnika na crno u prva tri meseca. Zaista velika brojka. Dobre. A, da li, je, da li građevina dominira? Ima još jedno pitanje za, za građevinu, ali pre toga da čujemo ovaj komentar. Da, građevina dominira, definitivno. Ovi, mi smo jednom danu zatekli 123 radnika na faktičkom radu kad smo kontrolisali građevinu. To je bilo početkom marta meseca. U jednom danu? U jednom danu. 123, 123. radnika? 123. Znači, to je bila velika akcija da su svi Inspektori bili na, na terenu, tad se proveravao samo radno-pravni status e, zaposlenih. A prvi prolećni dan i Lepi su o, i normalno krenuli sa, sa građevinom, pretpostavka, odnosno po njihovim izjavama, a, nisu stigli da slope ugovore i o, o radu, samo su pozvali ljude i to je rezultiralo ovako strašnim a, rezultatom. A, tu postoji jedan veliki Možete problem. Možemo pa samo da čujemo načinice pitanje gledalaca, pa ćemo se vratimo. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Da li mogu da postavim pitanje vašoj gošći? Kako da ne, pa tu smo zbog toga. Znate kako, moj suprug je zapošljen u firmi, to je bila MD Gradnja, sad je MD Univerzal. Da li su oni nekad obišli dole te s obzirom da rade neprijavljeni i bez zdravstvene knjižice više od godinu dana? da li su oni uopšte upoznati s tom filmom šta se dole dešava? Evo, sad ćemo da čujemo. Mi smo radili kontrolu ove pomenute firme, zatekli smo ove radnike na crno, međutim, gospođa mora da zna kao i naši slušalci da prilikom nadzora mi možemo da se upravljamo pre, samo prema onim radnicima koje smo zatekli. Razumete? Znači, jako je bitno a, da u trenutku kontrole bude i njen suprug. Mi zaista ne možemo ni na koji drugi način da znamo ko sve radi za bilo kog poslodavca, pa i za a, ovog. A, što se tiče samih doprinosa, odnosno tog zdravstvenog osiguranja, to nije nadležnost inspekcije a, rada, mada mi to proveravamo obavezno, ali a, ne možemo da preduzivamo određene mere. Pa to upućujemo poreskoj. Ovaj, upravi, čije znači, mi sami službenom ovaj, putem upućujemo to na dalje, ovaj, dalje postupanje. I sad malo ćemo i u merama bezbednosti, naročito kada je reč o građevini, ne znam da li ste upoznati, preposledan ste čuli vest, ne znam šta bi čovek iz surdulice da radi na veliki petak, na, na crveno slovo, nažalost, izgubi glavu čovek na građevini. Jeste, I troje deci iza njega ostalo. Katastrof, tragedija velika. Niste upoznati da li je na svoj kući radio, da li je bio negde zaposlen. Ne zem, zaposle. to nije u našem. Nije. Ali je to je tragedija, to... zaista. I ta da ne, bezbednost na radu, da naročito na građevininice, nekako pričamo stalno o tome, ali najviše nam ljudi ginu. Znate kako, prošle godine mi smo baš bili pojačali kontrole na, na građevini i mogu vam reći da su one zaista rezultirale smanjenjem te stope povreda. Imali smo smanjenje u odnosu na prethodnu godinu, znači 2015. oko 25%, što se tiče teških povreda. Što se tiče ove, smrtnih povreda, ovde u Nišu, u Nišavskom upravnom okrugu imali smo jednu smrtnu povredu, isto se radilo o opadu sa građevine. Da, da. Znači, recimo imamo uključenje. Halo, dobro jutro, izvolite. Halo, dobro jutro. Predstavite se, molim vas. Bano, ovde. Izvolite, pozdraži Bane. Pozdrav Žiko vama Hala. i vaši gošći. Pa, evo, ja bih se nadomestio na ovu priču s gospođom o načelnicom, ja se nadam, malo sam se kasno uključio. Da, da. Ovo, pa bi postavili jedno pitanje, evo recimo posljedica tog neprijavljivanja su strašne. Moja supruga je prošle godine preminula u jednoj firmi u Radići, u, u jednoj firmi, ne bi sad da spominjao koja je firma, umrla a, i radila je tu nekih godinu i po do dve kao neprijavljena. Posljedica, znači imamo a, a rad na crnom sa, sa smrtnim ishodom. Ja vas pito, ja želim da dođem u vašoj službi, ne želim da budem anonimus tamo kad dođem sa imenom, prezimenom, ličnom kartom, fizički, fizički. Da li, da li mogu ti da, da se ta firma da se sankcioniše, da ne kažem kazniju, već vi znate šta bi preduzili. To je bilo pre, ima šest meseci kako je prošlo. Ja sam zvao vaše ljude u službi, oni su mi rekli da to ide pod leže privatnoj tužbi, pa ovo pa ono. Ja bih želao znači, da oni budu sankcionisani s vaše strane. Da, baš bih želeo, mislim, za, za apropo tome, da se više stane na put tome neprijavljivanju ljudi i, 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 i tra, raznim tragedijama na Bosu. Vi, slušajni gospod, u maloj žali treba te ljude da uh, uh, isto motivisati da rade, to stojim ja isto toga. Ali dajte, njima je lakše, znate i sami, njima je lakše da ne plate doprinose, koji јесу, nisu baš mali, za radnike nego da lakši mi da plate kaznu. Tu plate sad kaznicu, malo ne rade, pa opet posle godinu dana, па isto pa isto pa isto. Stanite više na put tome. Molim vas, odgovorite mi na prvi deo postavljanja pitanja. Hvala, Hvala. pa ne. Imam vremena za još jedno uključenje. Izvolite. Aha, mogu da odgovorim. Da. A, gospodine, ja vas pozivam da, da dođete kod mene. Ove, ja sam svakog dana tu sigurno do 10 časova, znači ujutru, a možemo i da se čujemo 523256 su, ove, je moj telefon. Samo ponovite, 15... 523256, izvolite, javite se pa ćemo uh, dogovoriti. Pozovite se na zonu da. plus i na ovu ključenju. Svakako, vajen? uopšte nije ove, ovaj, nikakav problem. Gospodin je naveo jedan primer, tragičan zaista, protiv čega se mi uh, sve vreme borimo. I upravo pričamo o faktičkom radu, a gospodin je dao primer kako to strašno uh, može da bude. Uh, jer faktički rad uh, vodi do niza zloupotreba uh, drugih instituta u okvoru zakona o radu i zakona o bezbednosti uh, i zdravlju na radu. Znači, vi imate jednog radnika koji nije imao nikakav ugovor, uh, faktički, on jeste na faktičkom radu i faktički on ne postoji. Kako dokazati da je on to uradio? Znači, ja apelujem a, na sve ljude koji nemaju ugovor o radu, rade za poslodavca, da se jave nama, da uradimo kontrolu, da sklope ugovor a, o radu i to što pre. Najčešća situacija je da a, ljudi su srećni što su dobili posao, logično, tako. A, počinju da, da rade, a, srećni što uopšte primaju a, nešto i to ide tako prvih par meseci. Ove, e onda, ove, verovatno, određeni procenat njih nije 100%, normalno, nekih 50-ak procenata prema nekoj našoj ove, proceni, počinje polako da biva nezadovoljan, jer nema zdravstveno osiguranje, pa počinje poslodavac možda da mu ne isplaćuje platu redovno i onda se on obraća inspekciji rada što pre to bolje. Nije kasno, ni posle par meseci, ali što pre to, to bolje. Ugovor o radu je nešto što svaki zaposleni mora imati pre početka rada. Tu se i definiše dan početka rada. Tako je, ali istovremeno, složit ćete se, načelnice i država bi morala prema poslodavcima, postoje sjajne stvari ideje da se ajde kažemo, kroz subvenciju i kroz plaćenje tih dažbina, pomogne tim poslodavcima, jer znamo da tržni uslovi i konkurencije sve nije nimalo lako i zlatnu medalju svakom ko krene u sobstveni biznis sada. E, znači i u tom pravcu. Jeste, teško je za jedu i za druge, definitivno, ali zakon o radu postoji. Mora se poštoje, amen, kraj priče. Ajmo da čujemo još jedno pitanje, da odgovorimo, pa privodim razgovor kraju. Halo, dobro jutro. E, ništa, odustali smo. Dobro, bit će prilike eventualno da naredni put ovaj... Uh, vid... Samo jedan podatak. Samo, da samo dam. izvolite. Ja. Mi smo, znači, sada u prvom kvartalu zatakli hiljadu radnika na faktičkom radu. Poređenje radi, u toku cele prošle godine, znači 2016. godine, mi smo zatekli 2650 radnika na, na faktičkom radu. To je Nišavski okrug, odnosno inspekciju rada Nišavskog okruga izbacilo na drugo mesto u, što se tiče celog inspektorata, odnosno svih inspekcija rada. Sada, zabrinjavajući podatak jeste da smo u prvom kvartalu zatekli hiljadu. hiljadu. Ako nastavimo tim tempom, do kraja godine četiri hiljade. Četiri hiljade, duplo više. Pa, 40, 35 do 40 procenata uh, više. Uh, samo ne zaboravite jednu bitnu stvar. Prošle godine smo mi dosta radili preventivno. Sad znamo kod kojih poslodavaca postoje takvi problemi, gde smo zaticali faktički rad i tu idu represivne mere. I tu se Više nema, nema više preventive. Evo, ja, to su povratnici, što bi se rekao. Povratnici, baš tako. E, dobro, imamo još jedno pitanje da odgovorimo Zoranu. Koliko se više plaće rad tokom državnih praznika? Trebalo bi više. Da. Rad tokom državnih praznika plaće se 110 procenata od osnovice. To znači a, duplo više ili... Pa, šta, pa malo i više tako. od duplo. Malo i više o, o, duplo i kazne za to su ogromne. Znači, o, zato smo i mi radili juče ove, nadzore da vidimo koji su ti poslodavci koji su ove, radili na, na dan državnog praznika i kontrolisat ćemo obračune ove, zarade normalno tamo juna, jula, avgusta meseca gde ćemo ove, baš voditi računa da li su obračunu zarade nalazi ove, a, rad na dan državnog praznika i kako je obračunat. Hvala što ste se nazvali poziv i hvala za ovaj raport posle vanredne kontrole inspekcije rada Alavan. u Nišu tokom praznika. Bićemo i dalje u kontaktu jer je ovo pitanje, bolno pitanje Jeste, i za državu, tako, ne, ali i za poslodavce, a posebno za radnike. U nastavku programa Priča o posti ministra odbrane Niškom aerodromu. Do kraja ove godine počeći izgradnja hangara za nove letelice koje bi trebalo da stignu u Srbiju sredinom sledeće godine. To je u Nišu na Vaskrs, najavio ministar odbrane Zoran Đorđević. Ministar Đorđević u Nišu razgovaraju i o predstojećim nabavkama i modernizaciji na oružanje vojne opreme ratnog vazduhoplovstva i protivazdušne odbrane naglasivši da će deo novih sredstava biti stacioniran i na Niškom aerodromu.